Kad mi je stiglo to pitanje? Aj, reci mi sad. Ja neću da razgovaram tim tonom. Jeli? Evo, kamera se ogreće jer ti vrišti. Ne vrišti me, eto, ja sam se pitao, evo, pitaš normalno sad. Rekla sam ti, ne želim takvo... Evo, reci mi, kad mi je stiglo takvo pitanje da ja mogu da odgovorim tako na pitanje, kao što si mi sad rekla ovdje. A kad je stiglo, pa i kad... Evo, reci mi, kad mi je stiglo takvo pitanje? Pa da ne govoriš ružno o meni, ne bi ti stizala biti. Priča malo lepo. Šta da ne govorim ružno o tebi, čoveče? Šta da ne govorim ružno? Ti meni hoćeš da kažeš da u 10 dana ti nisam rekao ni jednu lepu stvar ovih 10 dana kad jesi, nemamo svađu. Kako ne ni jednu lepu stvar mi nisi ti meni rekla za ovih 10 dana, jesam, ni jednu. Da. Pa što ne stigne tako neko pitanje? I džaba sve kada useremo sada s ovim. Nisam ja usro s tim. Jesi, ja sam samo ja nema šta da se okreće kamera. Neću da pričam pred kamerom. Zašto nećeš da pričaš pred kamerama kad si malo pre titela da se okreće kamera? Ko je htio? Ti si htela malo pre tvojim pričama. Što od mene praviš? Ma ti si htela svojim pričama, veruj mi. Čim ti, kad ja sedim na garnituri najnormalnije. Ne zanimaš se. Ja sedim na garnituri najnormalnije. Ti dođeš i kažeš meni, evo ja ću pričati ovako, vole me baš ovo, mora čuju ljudi, brate. Ja sedim pred na garnituri najnormalnije, ti dođeš i kažeš meni kako ja cupkam nogom ovako ili radim ovako ili grickam brk ili grickam usnu. Zašto ja to radim? Zato što neko stoji ispred mene, si ti normalna, bre, bolesnice. Da li si ti normalna? E sad kad se okrenula kamera, kad pričam s tobom i to, ti onda ne želiš klip. A dođeš u krevet i pričaš mi kako radim ovo, ja kako radim ovo, kako nisi zadovoljna zato što nisi imala klip i pitanje. Razumeš? A ja svoju vezu da predstavljam pošto poto na neki način, da ja glumim nasilnika, glumim nego ko te vređa, ne želim. Ja želim da te vređam na lep. Pa ja te ne vređam sada. Pa predstavi na lep. Evo ja pričam sad s tobom. Pa sad se stiša i predstavi na lep način za ime Boga. Gde se dana da mi je bilo savršeno? Pa ko se dere? Ti se dereš. Ne, evo ti se dereš sad. Vrijeme je sada, znači, ako se vodimo time da idemo da poboljšamo ko vezu. Ko se dere sada, ti ili ja? Jel hoćemo da poboljšamo vezu? Ja sam je poboljšao ovih 10 dana, nisam imao nijednu svađu s tobom. Onda nema blaćenja. Pa nema, ko blati vezu? Nasamo mogu s tobom da razgovaram normalno, nema da rešimo sve razgovore. Nema šta nasamo. Nema šta nasamo da pričam, da ti meni u krevetu pričaš jedne stvari, a onda ovdje kad dođeš da pričaš druge stvari, da se predstavlja nešto drugačije. Nema šta nasamo. Biće ti žao zbog ovog. Ja završam. Nema zašto. Pružam ti ruku. Nema zašto. Pružam ti ruku. Zašto mi pružaš ruku? I kažem ti doviđenja Marku Stefanoviću. Ti meni kažeš doviđenja. Kada se stabilizuješ, kad možeš... Sada se ja stabilizujem. Devojko, nisi hoćeš da budeš pošto potu u priči. Kadruša si. Zato si prošle godine uradila to što si uradila, nešto što je bilo bitno, ti si to uradila da bi bila u priči. Nažalost, si šutnuta, jer nisi bitna koliko misliš da si bitna. Dušica ti je već rekla da si ovdje još nova, ne znam da li se sjećaš. Ja sam isto ovdje novi, ponašam se kao da sam nov. Da predstavljam nešto na način koji ne želim, da bi bio u priči, da bi bio u bilo kom klipu ili u bilo kakvom pitanju, ne pada mi na pamet. Predstavio si me kao kurvu, sad da me predstavljaš kao neiskrenu osobu. Nisam te ja predstavio kao kurvu, ti si samo sebe predstavila tako. Verujem. Ja sam samo pričao ono što su činjenice. Šta, kako se zove to, brate, kad nekog izjebeš na noći šutneš? Zove se Sanja. Sanja se zove. Pa kako se zove kad stigne pitanje za ovog, bili ste za leto ovamo, rođendan i ovo ono, kako se to zove? Zove se Sanja. Pa to se zove, ne zove se Sanja, nego se zove, zna se kako. Evo, neću ja to uvredim, ali se zna kako se to zove, duže. Jebem ti, bre, mater. Jaj, bre, Bože me. Ma neću, bre, da pričam s tom opštim, bre. Daj mi samo cigaretu, njim da zapalim, njim napulje, bre, da izlijem. Pusti, ja predstavljam nešto. Aj, bre, mrš. Mrš, bre, govno, smrdljivo, bre. Isti ste, bre, isti ste sve ovdje. Treba vas samo jebati i šutirati, to vam treba raditi. Veruj mi, treba vas samo jebati dobro i šutirati vas sve. Mamu vam jebem. U pičku.